Saša, jesi ti imao problema sa, da kažemo, s nekim ljudima koji su pokušavali možda da te vrbuju da radiš za službu ili tako nešto tih godina kad su mnogi ipak radili za službu? Jeste, imali smo ponude. Ja i još par momaka, baš iz 29. novembra, ali nismo radili taki posao. Jer ja sam odrastao u familiji gde su sve sportisti, čak imamo i fudbalski klub naš, imali smo kafanu veliku, ja mislim najpoznatija kafana u Beogradu, Inge, sa Zvezdare. Imao sam još jednu kafanu u Malom oknom lugu i živjeli smo taj sportski život. Čak je i pokojni Željko Režnatović Arkan kod nas sagradio ceo kompleks na Zvezdari, Severnom bulevaru. Baš tamo gde si igrao u Bulci pa iznad, kod Ingeta. Tako da, ja sam imao zaštitu i od Željka. Kako to izgledalo? Najveća zaštita Željka. Kako je bilo upoznavanje? Pa Željko je došao sa ponudom moj porodici da napravi gore kompleks, jedan od tri stadiona, da tu dovede decu i prvi tim Obiliće kamp da napravi za Obilić. Ali da se to i dalje, da ne bude Obilić, nego da bude, pošto se nekad klub zvao Mladi Proleter, da bude Mladi Obilić. I onda smo prihvatili dogovor sa njim, u pet reči smo se sve dogovorili. A on je celom tom stadionu dao ime po mom pokojnom dedi Slobodan Alarević Inge. I počeo je da gradi, se gradi jedan teren, drugi teren, hotel, skoro je završen bio hotel. I digao je bio stubove da sagradi kuću za porodicu Alarević. I tad su gubili 2000. godine, ali prema nama je bio okej skroz, nikad problem nije bio sa njim. Nikad, sve u minut, kako je rekao, čak i zatvorenicima mnogo pomagao, dovodio ih je, izvlačio ih je iz Parinske skele i dovlačio gore na Zvezdaru, doručak, ručak, večeru, čak i mi je plaćao da rade na stadionu. Znači, baš je bio dasa, mogu je da plati radnika kod Vuka da nađe, on je tijelo za trenike, samo ih izvuče odatle, da budu napolju, da rade bilo šta, ali doručak, ručak, večera, telefon im donese, zove u porodicu, više su sedeli i jeli, pili nego što su radili, to je Arkan. Da li on možda nekom prilikom hteo da ti radiš na njega nešto? Pa, mi smo svi bili u tim tigrovima. Sve smo bili u tigrima i on je znao šta se meni desilo, da sam i upucan bio i nekako sam i kad god je dolazio na Zvezdaru, bio sam nekako prvo ja na udaru kod njega, razgovor sa njim. Eto, i nikad mi nije davao, na primjer, na ratište, kad se išlo, on mi nije dao da idem na ratište. Nego je rekao, ti ćeš ostati ovde, šta god bude trebalo, mi ćemo javiti, ako treba nešto da odeš gore do centrale ili do njegovog ispod, kod Zvezdanog stadiona do vile, ako treba, može, a za ostalo ne, na račete nije dao. Zato je on mnogo cenio mog oca, poštovo ga je mnogo, i nije dao. Da, a kako izgledalo to ranjavanje, ko te je napao? Pa, to je bilo u kafiću 27. marta, preko puta SDK. To je držao onaj Srđe Marijanović, pevač. Da. 90. godine je to bilo, jedno šta, pa mi bili u punoj snazi, to je klinci, razumeš, pa i desilo se da je neko teo da preotme od to što smo mi radili, obezbeđenje i ostalo, i pošto nije smeo na face to face da razgovara, utrčio u kafić i ispalio pun šanđer i izranjao me celog. I sad, ajde, ja sam dugo ležao u bolnici, čak sam bio i nepokretan godinu, 3-4 meseca nepokretan, i nisu smeli mi diraju 2 metka koje su otišle skroz do kičmene sobe. I prva operacija ortopedije, urgeni centar, pa onda ortopedije banjica za kičmu. 2,5 godine sve ukupno, otprilike sam ja bio nepokretan od toga. I posle 2,5 godine, to ti je volja jednostavno da staneš na noge, jačina. A kako je došlo uopšte do tog obračuna? Pa jednostavno, ja sam čuo da je neko bacio oko da prevozne 27. marta, nisam znao ko. Znaš, i dan dan se ne zna ko je potrebno mene.
teo je neko ljuzno taj 27. mart, ok, ja sam rekao, on može, ali on je gornji deo, ovaj donji deo ne sme niko to zna ko drži. Čak je tu bio u to vreme i Džafer, znaš, Džafera, mi smo bili narazvani drugari, Zeka, baš jaka ekipa je bila. I nije, stvarno niko nije smeo to dođe. Eto, to se desilo na bum, znači, dečko uletao i ispucao se i zapalio. E sad da mi pitaš ko je, ja stvarno nemam pojma ko je. Mene zna samo kad sam se probudio u šok sobi dole, da mi je stajao jedan policajac ovde, drugi ovde, da mi ispituje, a meni cevke za disanje, ustima gume, i ja gledam šta da mu kažem, čuču, ne znam ni gde se nalazim, gde sam možda. Jedva ostao žive, razumeš? On me pita, znaš ko te upucao? Otko znam, brate, ko mi, ne znam kako se zovem, gde sam. Ti me pitaš ko me upucao. E, posle sam čuo taj inspektor Smiljković, što je vodio ceo slučaj, da je on to malo zataškivo, da izgleda je on znao ko je, pa nemam pojma, ja mislim da je on i umro, taj inspektor Smiljković. Izgleda je zato umro. Ali prošlo sve kako treba, znaš, kad te Bog pogleda i kad kaže, ovo, dečko treba da bude tu i da ima jako veliku porodicu i da uspe u životu, ja sam uspe u životu. I pored svega što sam radio, i tuko se, i pucalo se, i ne znam, i Olimpij, i sa Kristijanom bitke, i sa, ne znam, ma sa svakim bitke, ali nekako smo ostali svi ponovo tu. Eto, Kristijan sad priča sve i svašta. Pazi, mogu da ga ne vole. Mogu da kaže, on je ovako, ali taj Kristijan godinama isti. Isti, čovjek koji je ostao. Razumeš, koji je ostao da živi u Beogradu. Ja sam bulbuderac, nikad nismo volili Božićane gore. Tukli smo se svaki drugi nedelje frka sa njima. Ali ponovo kažem, eto i ja se družio sa pokojnim Kneletom. Čak smo i porodični prijatelji, i njegov otac Buca sa mojim ocem, znači narazvani drugovi. Nikad problem ja sa Kneletom nisam imao. Nikad jedan problem, čak smo igrali futbol jedan protiv drugog. Razumiješ, nikad nijem pravni Žabac, spokojni. Lagundin. Da. Evo, pomenuo si Kneleta, ko je on po tebi? Dakle, je li on, kako neki danas govore, samo jedan klinac koji je, eto tako, umislio da je opasan i da je ga to koštalo, ili on nešto više, kako ovi drugi govore, kažu, on je simbol jednog vremena i ostalo. Pazi, jeste on simbol jednog vremena, jer on je uneo u jedno vreme, kada se zove, neke stvari koje ja nisam mogu da donesem, eto, to je dizel faza, na primjer, to je od njega počelo. Druga stvar, što on je bio veliki sportista. On je stvarno bio sportista i dobar je malog bio, znači ja za njega jednu lošu reč ne mogu da kažem. Ja sam ga lično poznao, mi smo odrasli zajedno. Njegov otac Buca se družio sa mojim ocem. Sa mojim djedom se družio isto. Znači, dovodio je gore acu milion puta, igrali smo futbal na šljaci. Potukli smo se milion puta na toj šljaci zbog tog futbala. Ali nikad nisi od njega mogao da čuješ psovku, na primjer, da ti on sad juri sekirom, satorom, ko što radi ovi. Ma jo, jednostavno on je na fer bio stvarno jak. Jeste bio u snazi uvek. Dobar je momak bio, jeste da jedan deo vremena koje je proživeo, žao mi što je mlad otišao, jedan deo vremena što je proživeo, što su ljudi napravili da je to deo njegovog vremena. Zašto? Zato što je stvarno taj dizel fazon, ona lance te što su se nosili. Osnivanje trenerke. Šta, tako je. Pa to je dizel fazom taj. Ove, što nije dao na sebe, razumeš, jednostavno je rekao, ja sam najjači, čao zdravo, Giška je tu bio sa njim, razumeš, pa imam sa slika da se vidi milion. Ja čak mislim da u telefonu neke slike imam sa Giškom, otko znam, Kinele kad je bio. S nama se on nikad nije kačio, Goran Zazari. Kad je bila frka sa Kristijanom i sa Kiznačom Basem, Kinele je bio tu, bio ađen tu, ako nam se nije mešao. Niti je vadio pištolj, niti pušku, niti... Razumeš, oni stavaju sa strane, jednostavno, oni su došli da se pobiju, nek se pobiju, pružite ruke, ja zdravo. A koja je to bila frka? Znači, to je ona frka sa... Kad je Kristijan proguto
vazduh mu letao u usta i onda nije mogao da diše, pa je rekao dosta. Kad je Kristin pričao da mu, da mu je žvaka zapala, vadi, ili bombona. Kad se potukao sa Kizom. Kizom Džubasom, da. Kiza ga ošafio. Mislim, ošafio, ja 20 puta ga nabao, znači on nije znao gde se nalazi. Ali dobro, to žvaka što mu upala, pa nije mogao da diše, pa je prestala tuča, to je već. Pa dobro, opet. Ti si bio tu kad su se tukli. Naravno, pa ceo kraj bio tu, Bože. Ali, pazi, bio sam tatu, bio sam tuča kod medicinske škole, kad je Kristijan Gagija isekao mačetom, razumeš? Ne Gacu što je gađao, nego Gagija jednog gore sa Zvezdare. U pesku je sakrio, što je, šta, nije to mačeta, nego je sataru imao. Satarom ga je isekao po stomaku. A teore se bio sa Osmanom. Znači, ima tu neke nebuloze, neke priče, dogodovštine, i da se nasmeša, Boga mi, bilo je šibanje opasno. Ali moraš da... Mašinske škole dole, da može da priča svakog petka teška tuča. To je Milana Rakića? Ne, Mašinska škola dole. Ali moraš da priznaš jedno, Osman je bio jak i kao trener. Ko? Osman. Na njega sam je bio uvek i... Osman bio sam. Nije nikad Osman bio sam. Nisam mislio u smislu sam, da tu, nego kad se tuče, to sam mislio. Osman je Gasa... Fair igra, fair play. I Osmanov otac Rude je naš kućni prijatelj isto. Lidija, prva žena, moja komšinica sa Zvezdare. Tina Kristina, isto moja dobra prijateljica. Sa mojim bratom išto je Osman u školu, a ja isto, naravno. A Osman i ja smo odrasli zajedno u pesku. Znaš i Mukija i sve. Tako ne, Mukija u svi obječe. Mukija, to je naš druga, znači zajednički. Dakle, to je bilo, pominjala se ta tuča Kristijana i Osmana, je li to upitati? Na Olimpu. Da. Na Olimpu jeste. I ponovo ću reći, već sam jednom u vašoj emisiji rekao. Digo ga je, otresko ga je Osman od zemlju, i to neću više da ponavljam, znači. Digo ga je, otresko ga od zemlju, tap, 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 dva, tri puta, i Kristijan je otišao. Znači, to je živa istina. Imam slike, ja sam izbacio po Facebooku te slike sa Olimpa, taj dan kad je to bilo. Nas je bilo 20-ak, i stalno smo bili nas od 15 do 20 drugara na Olimpu zajedno sa Osmanom. Osnovni je bio lepko lutka, plavušan, onako, razumeš, i moje kosticu malo duže. Svi smo taj fazon furali, razumeš. I niko nije dao na sebe. A vidi, Osman ti je sada Dasa, biznismen, razumeš, čovek koji živi na visokoj nozi, koji ne interesuje ga tuče, ne interesuje ga ništa. Živi život, živi šmekerski život i svakomu čast. Na tome, tako i ja živim isto. Jednostavno, te tuče, šta je bilo nekada? Ja sad imam firmu, imam fudbalski klub, imam dve kuće, imam dva stana. Druže, ja sam sebe obezbedio. Ja kažem, s ovih desprese, na koji način, ponovo, ja to najbolje znam. Da. Ti si, Dene, pomenuo, dakle, da se vratimo i na ovu tvoju priču, da se svašta vidi u zatvoru. Da li si tamo upoznao nekog ko ti je bio iskren prijatelj? Ili su u zatvoru to samo... površna, da kažemo. Pa vidite, bit ću iskren, prijateljstvo i zatvora, ne sva, dovode do recidiva, znači, do vraćanja u zatvor. Ja sam upoznao, na primjer, morat ću od imenem uz dužno poštovanje i izvinjenje, na primjer, upoznao sam Andriju Draškovića, Batanka, upoznao sam Neša Opočića, Petu, Jotku, taj Kruševački klan, i sve ti sa svima njima sam ja imao jedan korektan i... kao bih rekao, odnos ko sad i sa ovim čovjekom ovde i s vama. Znači, ja sam imao svoj fazon, oni su imali svoj fazon, ali smo bili dobri, šta hoću da kažem. I mnogi su i mislili kad sam izašao 2008. ti sad s njima. Ja sam s tim ljudima zaista imao jedan... Sve smo pričali osim kriminala, osim istorija. Njima, verovatno, ljudima da ovde došli, svi su bili osuđeni velike zatvorske kazne. To su za mene ostali prijatelji i
bit će mi prijeti, ne znam, rekli su mi kada god u životu ti bilo što zatreba, možda nam se obratiš ili šta, i viđam se s njima, viđao sam se sa pojedincima. Zašto da ne? Da, postoje prijateljstvo, ali iskreno prijateljstvo. Ali to su ljudi koji su mangupi, to su ljudi koji su tu došli, eto, tako, zato što su to. A ovo ostalo, neću da vređam nikog, teško, vodi ponovo u zatvore, i šta će čovjek koji izađe iz zatvora, nema ništa. Šta sad ja da, ja hoću mu pomognem, ali... A većinom se ti ljudi koji izađu iz zatvora smatraju kriminalcima. Razumeš? Da. Ne, oni, ja oni sad, ne, da ne, su... ne, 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 ali pazi, a ja ti sada garantujem i kažem ovako. Pravi, u stvari, mangupi kriminalci, pravi mangup je čovjek koji je uspio u životu. Tako. Čovjek koji može, kaže, imam djecu za sebe, imam tako, kola, imam tako, kuću, imam, imam porodicu, imam sve što mi treba. Ma ne mora budu materijalista, ali da ima... Ne, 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 sami, pričamo, to je mangup, po meni mangup. Razumem, pravi mangup. Pa ne mora onda nikad bio u zatvoru, ne mora nikad da se potukao. Pa ko kaže da pravi, ne, ne, ali tako. Pravi mangup, stvarno se tako treba ponašati. Da, ali je došlo vreme, izvini što te prekidam, ali je došlo vreme da danas deca, ako ne odu u zatvor, ni mangup. A dobro. To je najveće, a to greška roditelja. Da, to nisu mangupi, to su ti... Ti klinci sada što tako, to su landere, to nisu mangupi. Što tako razmišljaju. Imam par drugara, ne bih da ih imenujem, ko su ljudi, iskreno da budem, seljaci, poljoprivrednici, vidi. I sad oni obrađuju, ne znam, po 110 hektara zemlje. To je abnormalno. I sad, to su ljudi domaćini. A su mi pravi drugari, iskreno. Ja, vidite, nema tu sad, i ja sam izašao, pa sam imao ko da me sad čeka, pa da mi da. Znaš ti ljudi ko to nema. Ali šta ko ću kažem, i oni ljudi, ti nikad kad bi ih vidio prvi put u životu, sada mislio bi, šta ovaj, ne znam, a on čovjek domaćin bre, ima iza sebe. E, pa je to ti to što ti priča. Sve što treba da ima i više od toga, smese. Jel tebi drago kad tako čuješ? Kako ne, kako ne, kako ne. Ja pokušavam da usmerim neku decu u nekom drugom smislu. Decu mojih prijatelja. Da, ne rade neke stvari koje sam ja radio, to, ali oni misle da... Ne, kompleks ih udara. Onda ih je pustim, vidite. Pa u stvari treba ih pustiti, neka se svako peče tamo gde... Ma, ne treba, deca treba da slušaju roditelji i da onako postupe kako im... Pa ja vam prijatelj, ja roditelji su leče komplekse preko svoje dece. Dobro, ti roditelji treba da idu oni na posmatranje. Vidi, ja koji sam stvarno prošao sve u životu i upoznao sam... Ja sam radio pri pozorištu. Ja sam bio i uličar, i znači svašta, i fudbaler, i sportist. Znači, ti ako djecu ne usmeriš, ja ih imam mnogo. Ja sam svoju djecu usmerio ka putu da završi školu, što je najbitnije. Ja svom djetu kažem kad pogreši, nema tablet, nema mobil, sklonim, kraj priče, ne mora da me pitaš. Završili smo. E to su kazne neke koje roditelji treba da nauči djecu. Ne treba i batinja, ma najlakše udariti djeca. Kako udaranje? To samo ali ovaj, to je pa samo dobra kazna, bravo, samo dobra kazna, djeca će te slušati, razumeš? A vidi, ja... Kod mene u fudbalskom klubu gore ima 200 klinaca. 200 klinaca koji treniraju, koji igraju fudbal. Pa ćemo organizovati nešto u Valcu, pa da dođete vi, pa sa klinicima, pa da napravimo jednu utakmicu da to... Odmah u startu pobeđujemo, da znaš. Dene, bilo je i drugačijih ljudi od prijatelja u zatvoru među osuđenicima. Jesi imao nekog ko ti je, ono, koje ti se zamerio, ili... Vidite, moj najveći uspeh u zatvoru za 19 godina, nikada se ni sa kim nisam ni u bilo kom smislu zamerio. To je moj najveći uspeh u zatvoru. A tuče? Pa tuče kao tuče. Znate, muškarci, pa sad ti radiš s kolegom ovde, pa ili ne znam s kim, pa se neka posveđate. Dva brata rođena, pa se... A zamislio u zatvoru kad s nekim si po 10 godina. Bilo je tuča, ali to mi rešavamo na drugi način. Uzmemo rukavice, lepo uzeđemo na sportski centar, rešimo šta imamo, to je dozvoljeno, vratimo se u sobu posle, pijemo čaj, kafu i to je to. Bilo je za vreme pobuna, je bilo da dizao sam pobune, da pomagao sam u dizanju pobune, ne krivim u vezi toga, da. I naravno, kad, znaš, to je neki... Kako bih rekao, znaš,
kad ni nedostane odgovor, to je krajni cilj. Nemaš ti kud, ali nisi to pobune, ne znam, što je glađo, ne znaš kako dođeš do nekog, a to je sitno pravo, to je da ostvariš da ne jedeš svaki dan pirinač. Ti se žališ jednom, drugom, petom, to do ministarstva nikad ne stigne, to se krije, to je u to vreme tako bilo. Znaš, i onda šta ćemo i podignemo pobunu. A oni od toga naprave, sad čujem,